Kako ćeš baš? Kako ćeš baš? Nije tebe. Ajde, ajde. Ajde ti mene, ajde ti mene. Ajde. Da padne. Tamo gdje je bravo. Veliko drveće, priroda. Kako vole se, tako? Ja, a vama je tu. Pa da. Ti me dogaš. Ovdje da sednem na klupa i šta će da se odmori, ovdje će ti stanica da se odmori. Eno je dole. Ajdemo, Ovo je ajdemo. da, Mladenova kuća skroz, ona je velika, a tamo malo se vidi krov. Ovako, pravo. Opa! Ajde, Tako. ajde, penjete. Ga namontira. Ima da bude ko ovog. Pušto je lepo. I što sedneš? Ima, da gledamo sve dole se vidi. Pa da bre, kako da ne. Oni snimaju. I kako se tamo vidi kuće lepo na onom brdu. A gdje? To se ja sva predno. Evo ovako tamo, Marija, pa kad Evo, ne sad će možeš da prepoznaš. prvo Backo da vidi. Vidiš tamo? Evo, Vidiš? Da. Kuće, da. A ja? Sve kad bi ti znao sad da dođeš. ovako. Ajde ti, ajde. Vidiš? Da bi znali oni da gledaju. Da, natraju se. Lepo gledaj, normalno. Jel gledaš? Vidiš? Ali gledaj, Marija. Kuće, vidiš kuće tamo. Vidim. Jel se lepo vidi one kuće? Daleko, daleko. Viš koliko je autoput nizak dole, da je prava, pa mi smo skoro išli prema putu. Evo, počeli su lepe pesme. Hvala, Rioda. Ja. Evo sad ćeš i ti, čekaj. Kako stavi na oči. Ovo je brzo najviše od onoga, vidiš koliko ono tamo. I ovdje je stvarno visina velika. Odavde se vidi Stepovac. Stepovac vidi u šumu, vidi Stepovac pola puta. Znači velika visina ovdje. Odavde uveće se vidi pola Srbije. Pola se vidi se Medvednik planina lepo, pa se vidi Ovčar, Kablar. Vidi se kako zove Koponik, nije Koponik ovaj. Ne, to ne može niko. Rajac. Ovo, Ne, Rajac. s ovim ne može da... Planina ovamo. Ostavi tamo. Od Gornjeg Milanovca. Rudnik. Rodnik, planina, pa vidi se Renčar, pa Bukuja se vidi. Eto, Dobro, ne sam znam. rekao niko da te... Šta je s tobom, Ivana, 2000? Pa znate šta je drenjina? Nema da se brukaš, bre, da se brukaš. Neću da se brukam, nego ću da vam pokažem sliku čoveča. Znate šta je drenjina? Eto vam livada, sad berite. Vidi Branko, je ovdje lepo mjesto. Ne ovdje ne. Nije šuma tamo, šuma vama. A mene ne slikaš? Trebalo te mi lišće da uzberem, ne znam ovako gola. Dole sa juga, dole sa Kosova, takav je. Da, go, sav pušta. Pronaći ćemo mi bolji hrast, da uzberemo bolje plodove sa lišćem. Imaju ovdje. Da. A? Uša? A? Uša da se... Marija, jesi tebi?
Tamo. Ne prosipaj vodu, nema vode, nećete imati vodu. Vidi lepo cveće da se vidi nareto. Marija, hoćeš da ideš tamo? Donesemo i ti lepo sedimo, ali ti voziš od auta. Nego ti slatko. Ja, bliže stolu ono. Nema Bele Rade, tražim Belu Radu. Ovo bi bilo sve za ovaj vikend.